I pozdrav ljudi, ja sam Mile i dobrodošli u moj novi videoklip i danas igramo Farming Simulator 19 na mapi Malopoljska VS. Igramo na poljskoj mapi, tako da ljudi, danas šta ćemo da radimo, idemo da sejemo soju na jednoj novoj zemlji, tako da promenim scenu, ovako. Znači idemo samo da se prešatamo brzinski ovde, znači danas ćemo da sejemo soju na ovoj zemlji. Znači ova zemlja nije bila jedna, nego su bili dve, a ja sam ih spojio, sada su trenutno, znači sad je trenutno jedna, ali je velika zemlja i mogu da kažem ravna je zemlja itd. Tako da ljudi moji, idemo da igramo Farming Simulator 19, da malo sadimo ovo ono i itd. Tako da idemo da uzmemo traktor, ne znam nijako bi sad da mogli traktor, sam da vidim. Aha, sejačica je ova, da li da uzmem Belarus ili koje da uzmem, sad ne mogu baš ono da vidim. Mislim, ne mogu da vidim, ne mogu da se odlučim. Ima baš ono jako baš puno traktora. Ali mislim da bi bilo najbolje, ne znam da li to Belarus može da seje sa tom sejačicom. Ali mogu bi da probam, što da ne. Da ćemo mi ovako da uđemo, samo da se namestim pedale, da mi je malo bliže, igram na volanu. Tako. Ne znam kako čujete zvuk, ali zvuk je jako brutalan, ali ja ću i staviti u videoklipu, neka bude muzika, neka ide muzika, zato što je malo zabavnije. I mnogo je bolje. Ok, ništa, idemo da sejemo soju. I morat ćemo, znači da je, znači kad posejemo, onda i da fertilizujemo i da špricujemo. Da sada mi ne treba soja, znači ništa mi ne treba. Tako da ono, znači šta budem sadi, odmah ću otići lepo to sve prodam. I kad ja budem to sve lepo prodao, znači možemo da kupimo neku farmu, tipa svinja, pilića. Ne znam ja, krave, znači ono, nešto ćemo da vidimo šta i kako, ali to ćemo da smislimo naravno. Tako da idemo da sejemo, ali čekamo nam prvo da napunim. Samo ja nisam siguran da li ovaj Belarus može da seje. Jesam ja sebi namestio one, sad nisam siguran da li sam ja sebi namestio da punim seme, jesam, to je ovdje tu, dobro. Moram da otvorim ovu stranicu, prvo na sejačici, idemo da napunimo seme i onda idemo da napunimo fertilizer do onaj. Tako da, čekaj, ovo je seme, nije ovo seme, ovo je, ja mislim, seme, jeste. Znači seme se jako, jako se brzo puni itd. Ali ovdje moram da promenim da za soju. Tako, da mi soju idemo da sadimo. Kao što vidite, znači ono, počeo sam i da snimam videoklipove, znači pored mog live streama. Znači kad budem snimao videoklipove, live streama neće bude najverovatnije. Htio sam i danas da isto upalim live stream, ali nešto baš, nisam baš nešto najbolje mogu da vam kažem. Onda sam odlučio da snimim samo videoklip, znači neki ono malo brzinski, pa da samo stavim to. Aha, sam moram da zatvorim, da bi mogu fertilizati. Da postavim. Znači ljudi, ako vam se bude svidio ovaj videoklip, vi ostavite like, share i subscribe, naravno, znači podržite me, ovo ono, ja ću se potruditi i da live-am i da snimam videoklipove, tako da bit će i snimanja Farminga PES 2020, Become a Legend, Master League itd. Ali najviše će biti Farminga na mom kanalu, zato što je to meni nekako smjerujeće, da vam kažem. Ali snimat ću i pored farminga nešto drugo i također ću i da live-am nešto drugo, neće biti samo farming. Biće opet PUBG Lite ili tako nešto, tako da ljudi moji, vi me naravno znači podržite u svemu, tako da idemo dalje. Ništa, idemo da sejemo. Idemo da sejemo, tu mi radi žmigavac, a to nema veze, neka radi.
Idemo ovako. Slovo B. I idemo. Evo, sejemo soju. Znači idemo lepo da posejemo soju, znači trebaju nam para. I onda ćemo kupiti, najverovatnije ćemo kupiti, znači kokoške ćemo kupiti, to moramo da kupimo. Tako da... Ovdje nije ni bitno kako, znači sejete, znači možete bilo kako. Ali zato Belarus lepo radi, mogu da kažem, znači iznenadio me je, totalno me je iznenadio. I lepo ide, gledajte vi ovaj Belarus kako radi. Sad ćemo ovako malo, da vi vidite ovako, znači iznutra kako to sve funkcioniše. Tako da ljudi moji, znači kad budem snimao videoklipove neće najvjerojatnije biti live stream, ali ću se i potruditi i pored videoklipova i da bude live stream, ali dana nisam baš nešto najbolje. Odmah sam samo znači, odlučio da snimim videoklip i da je ono kvalitetan. To nisam baš lepo krenuo da sejem. Dobro, dobro. Ja sam malo ostavio prazno između, ali ću se vratiti. Dobro. Ništa, tu ću da prekinem snimanje i onda kad baš budem, znači, posijao do jednog pola, ja vam se javljam. Evo ljudi, ja sam već uspio da posejem, ali ja sam više nego pola sam posejao, ali da i meni naravno bude lakše, kao ono da vidite i sami. Znači, više sam nego pola ja posejao. Tako da ljudi moji, idemo još ovo malo tu da posejemo, ovu soju. A vidjet ću malo kad, znači, razradim svoju farmu, ovo ono. Da u jednom klipu i sadim i da kosim žito, soju itd. šta ima ovdje da se radi, da bude malo više i zanimljivi klip, tako da ono što više ja budem razrađivao farmu, znači bit će i mnogo više zanimljivi klip, tako da malo se strpite, znači bit će haos, ja mogu da vam kažem, na mom YouTube kanalu će biti takvi klipovi u vezi farminga, to niko to do sada znači nije pravio, tako da nemojte to da se brinete. Kao što vidite, posijao sam više nego pola soje i još imam semena, znači 50% imam. Znači mogu maltene još jednu njivu skoro, znači da posejem. Znači jednu malu njivu mogu ja lepo da posejem i to mi je to. Evo, tu sam malo ono sejao, znači križom kražom, ali ono nema veze. Sve je o tom potom. Imamo još ovo tu malo da posejemo i tako to. Znači, ako vas nešto zanima, vi me pitajte slobodno, imate Facebook stranicu, imate i također moj ovaj Instagram. Javite mi se tamo, tamo ću vam pre znači, nešto napisati nego na moje Facebook stranici. Tako da, javljate mi se samo na Instagramu, vi me tamo samo followite i to je to. Tako da idemo još ovo malo da posejemo, a vidjet ćemo kad bude malo više razrađivao svoju farmu da u jednom klipu radi malo više poslova, pošto ovo baš nije bar nešto zanimljivo samo da sejem, ali nekima i jeste zanimljivo. Naprimjer sa ovim traktorom Belarusom nekim je zanimljivo kako može da seje. Sad me baš zanima, ovaj Belarus zahtjeva. On je, čekaj da vidim, on je koliko on ima konja. On ima 130, a sejačica zahtjeva više, ja mislim. Ne, znači zahtjeva manje, znači 108. Znači ovaj Belarus laganica može da vuče ovu sejačicu, tako da sa ovom sejačicom možemo svašta da radimo.
Ako imate neke modove za male mašine itd., ja bih vas zamolio da na Facebook stranici mi pošaljete link, ja ću skinuti da vidim kakav je to mod. Ako mi se bude svideo, ja ću da ga ostavim, ako ne onda ništa. Ali da bude mod ono, znači više male mašine, kao što je EMT, imam već ono baš ono, znači par EMT-ova itd. Ali ako imate još nešto, vi mi slobodno pošaljite, ja ću vam biti jako, jako zahvalan. Tako da, sve je o tom potom. Znači, u prošlom klipu sam vam pokazao moju farmu, a danas sejemo soju. Sejemo soju, sad ne znam da mi neko piše na Instagram. Ne, ne piše niko. Tako, ovo smo uspeli. A to mi radi žmigavac, a ovaj žmigavac mi radi zato što na toj tipki gdje snima preko programa OBS-a, ovaj, znači tamo baš palim. Pa tamo baš ovaj palim snimanje, tako da ono. Ok, mi smo završili, idemo da vratimo sejačicu natrag i to je to, znači posijali smo ovo sve. U sljedećem klipu moramo ovo tu da radimo, znači da kosimo sve ovo tu ima i malo korova, ne malo, malo višnje. Nisam stigao da pošpricam, tako da jebi ga, potom potom. Tako da u sljedećem klipu će biti malo više toga i da sejem i da kosim itd. Ovo ne ide ovdje, malo sam se zbunio, ali nema veze, ali o tom potom možemo mi ovo tu da stavimo odmah. Biće lakše ovako. Odmah ćemo otkačiti, idemo da vratimo Belarus. Lebe, ovo je Belarus i jako je brz, tako da ono, super je traktor, stvarno je baš ono do jaja. Ja, ono, kad sam baš bio male, se sjećam ovog. Znači, to je bio, znači, po meni prvi traktor, najveći traktor u životu. Znači, velik ovo, ono. Neću ovo ništa da zatvaram, kao što vidite, tu mi je kombajn itd. Ako niste pogledali klip, vi slobodno pogledajte. Tako da, evo, znači, u sljedećem klipu ćemo ovo da radimo. Ja kosimo ovaj tu kukuruz. Moramo da ga skosimo, moramo da ga pokosimo. I onda tu smo soju, znači, posejali, moramo da fertilizujemo, ali već vidim da je fertilizovano 100%, to mi se sviđa. Znači, moramo samo da pošpricamo protiv korova, tako da to ćemo napraviti u sljedećem klipu, naravno. I kad malo skupim para, nameravam da kupim još baš zemlje, prilike možda još dve. Da imamo što više jutara, mislim, ne znam kako vi kažete kod vas, mi kažemo jutara ili zemlje ili njive, tako da ono. Tako da uglavnom samo ću tražiti one koji su baš ovaj, dosta ravne, naprimjer ova nije nešto ravna, ali bi je kupio. Evo, znači ja ću kupiti i ove njive, ovu jednu, drugu, treću i četvrtu i kad spojim te sve njive, to će baš biti jako velike njive. To će baš biti. Ako da ljudi ništa, ako vam se svidio klip, ostavite like, share i subscribe. Hvala vam puno i vidimo se do sljedećeg klipa. Pozdrav!